životu vas čeka još mnogo nepravdi i sve to mora da se prođe. Kažu da se tako postaje čovek, deco moja. Vidi, Radoje, kako su im lepi papagaji. Ovo je Hočkins, najveći trgovac fudbalerima na svetu. Mi smo zemljaci. Nismo mi nikakvi zemljaci, ja sam Hrvat, to je drugo. Jugoslavija! Jugoslavija? Su ovo neki turisti? Ti si turista, ovo su Brazilci. Brine me Moša. Nisam ja više onaj čovjek koji je krenuo s vama. Tirke? Tirk ima malo ljubavnih problema, ali kad bude trebalo, bit će onaj pravi. Dobar. Nije dobar. Ovo pročera kroz noge. Da. Najbolji. Viva il principe del fútbol! Ovaciones, el héroe se durmió. Hasta luego. Molim? Hasta luego. Vidimo se.